biti animirani film o Mihajlu Pupinu, Mihajlo Idvorski Pupin, Put ka svetlosti, i tu je autor filma Sava Sajko. Otkud ideja da se napravi animirani film o Mihajlu Pupinu i kome je pre svega on namenjen? Ideja da se napravi animirani film o Mihajlu Pupinu je došla naprosto 160 godina je od rođenja, sledeće godine ćemo obeležiti 80 godina od smrti Mihajla Pupina, ne samo velikog naučnika, nego i velikog uzora, velikog heroja, čoveka koji je svojim životom dao odgovor na pitanje kako nešto može da se uradi. I onda smo mi u ovom moru neke, čini mi se, apatije, jako loših primera, društvenih pre svega, rešili da pokažemo ljudima da neko može, čovjek od krvi i mesa, koji je isto imao, proživeo svetsku ekonomsku krizu, svetski rat, došao sa 5 centi u neki tamo svet, žive ovde u ratnim okolnostima, pokazao kako nešto može da se uradi. A zašto u animiranoj formi? Pa upravo zato da bismo dali primer klincima i da bude forma koja je njima, sad klincima zvuči pežurativno, ali najmlađoj populaciji, da bi njima privuklo pažnju. Dakle, mi smo išli sa nekim fotografijama, nekim strogim dokumentarističkim pristupom, nego smo baš iskoristili taj njihov jezik, jezik MTV-a. I onda rekli, a ovako se to radi na... Ovako je to radio jedan čovjek koji je, između ostalog, i on koristio inovativne tehnologije kako bi svoje ideje preneo najširim masama. Onda ideja jeste da se ovaj film prikazuje po beogradskim školama, i osnovnim i srednjim? Ideja za distribuciju, odnosno distributivni plan ovog filma, je da se on prikazuje i u beogradskim, i u školama širom Srbije, i u školama širom Republike Srpske, i tamo gde su naši u rasejanju. Mi smo do sada na preko 70 lokacija zakazali projekcije filma, koje će naravno biti besplatne, i mi putem medija pozivamo sve zainteresovane domove kultura, čak i turističke objekte, škole, i u zemlji i u inostranstvu, da nam se jave. Mi smo film preveli na 6 jezika i mi ga dajemo, naravno, mi ga dajemo besplatno na ovaj projekt, da se projektuje, međutim, jedini naš uslov je da sam domaćin tog skupa nema profit od toga, nego jednostavno da tu reč vrline Mihajla Pupina širi onako kako smo to i mi rešili da širimo, otvorenog i punog srca. Ali zapravo priča o ovom filmu je i priča o tome kako nas ti naši veliki uzori zapravo motivišu. I mislim da nije možda toliko svojstveno našoj kulturi življenja da imamo te velike motivacijne priče koje se iznova i iznova pričaju i tako nam podižu duh. Mi smo, moj kolega Zoran Ilić i ja smo pre, sad će tome, 6 godina osnovali udruženje Moj heroj. I to udruženje je i vaša kuća dosta puta podržala u nekim našim inicijativama. Mi naprosto se bavimo i čuvamo od zaborava naše sugrađane koji nisu možda medijski, i vama hvala na tome što nas podržavate, koji nisu možda medijski toliko atraktivni, ali svojim primerom, sa svojih 10 prstiju i sa svojim srcem, umom i dušom, doprinose, ako ništa drugo, bar svojoj nekoj lokalnoj zajednici. To su najbolji lekari, najbolji učenici, najbolji taksisti, seoski učitelji. Razumete me, njemu treba, kad je napolju minus 30, da se popne u nekoj sjenici na minus 40 i da ode da održi taj čas nekom dete. Za dvoje. Za dvoje u razredu. Gde ćete? Za mene je to heroj. On treba da nađe, isto tako je, kao što imamo savremene heroje, mi smo se tako opredelili da jednog heroja istorije, koji je samo se rodio u drugom vremenu, ali živi i deli isti prostor i iste muke i okolnosti, predstavili u jednoj formi. I eto, opet kažem, sa željom da motivišemo i da pokažemo evo kako može. Dakle, ovaj film prikazuje i uspone i padove. On ne prikazuje da je Mihajlu Pupinu sve išlo i da je on to sve ubrao, sve svoje uspehe dobio na lutriji. I tekako se pomučio za svaki od svojih uspeha, i tekako je imao teškoće u životu, ali i tekako je imao snage, volje, želje i umeće da ih prevaziće. Ali tu je bitno da stalno slušamo te motivacione priče, je li tako? Da nas one inspirišu i da nam bodre duh. Ja mislim da naprosto ja bih bio najsrećniji kad bi svaka televizija, poput
I vaše, vi čak ste imali te neke lepe vesti, ili ne mogu svetim kako je to išlo kod vas, pod kojim imenom je išlo, kad bi svaki dan imali bar po jedan lep primer u moru ovoga, što je zaista jeste realnost, jeste takva kakva je, ali takav je naš svet, i crn i beo, i onda da nekako u tom, između crnog i belog, mi nađemo se u tom nekom spektru, pa neko je malo veći, neko malo manji heroj, ali svako ima svoju boju, i da napravimo malo šarenijim ovaj svet u kojem živimo. Odlično. A prvi korak je onda da vam se javljaju i škole i... Pa da, evo, ja bih sada iskoristio priliku i zamolio da sve, svi, mogu preko našeg sajta, mogu preko vaše emisije. Mojheroj.com. Mojheroj.com ima nas na Facebooku. Mislim, ukucate Mihajlo Idvorski Pupin, Put ka svetlosti, pa izaći će već nekoliko naših sajtova i kontakata da nam se prijave, da kako bismo sa njima potpisali protokol o saradnji i ustupili im film za mogućnost besplatne projekcije u njihovoj zajednici, ukoliko smo u mogućnosti došli tamo, održali neku malu debatu na temu savremenih uzora, savremenih heroja. Mislim, Novak Đoković je naravno tu intergalaktički heroj, ne mogu svi da budu kao Novak Đoković, ne mogu svi da budu kao Mihajlo Pupin, ali može svako od nas da naće deo neke njihove vrline i da bude dobar svoj porodici, zajednici. U svom mikrookruženju da bude kao Novak, odnosno pre svega kao Mihajlo Pupin. Kruna cele priče treba da bude da koliko se brinemo za čoveka, znači koliko je čovek krajnji potrošač svega to i celog ovog projekta i ovaj prvi korak, toliko nam je i cilj celog projekta da sledeće godine započnemo projekat 3D, ovo je 2D animacija i napravili smo projekat, smo realizovali, svako dobra produkcija je izvršna produkcija ovog filma. Naprosto u skladu sa mogućnostima. Ove godine smo proizveli film, prvi 2D animirano dokumentarni film u Srbiji, Nastaju zemlji. Evo i danas smo videli i dalje vučemo traume tih poplava majskih. I ja se ne bih osjećao lepo da smo više od ovoga potrošili na film. Ali sledeće godine, koje se nadam da će biti plodotvornija, planiramo 3D film i radit ćemo ga u koprodukciji sa našim američkim prijateljima na engleskom jeziku. Dakle, pravimo jednog Disneya na ćirilici. I to će biti film. Isto će se zvati Put ka svetlosti, ono Towers the Light, i bit će priča o Nikoli Tesli i Mihajlu Pupinu, o njihovom specifičnom odnosu, koji je baš takav bio svetao i sve te neke nijanse tog spektra svetlosnog. On je bio nekada tamniji, nekada malo svetliji, ali na kraju jedan jako emotivan i lep film čija je poruka vrlina, kao i ovog ostalo. Hvala mnogo i hvala što radite takve stvari. Hvala vama što nas podržavate. Hvala. Sledi dalje nastavak emisije.